Zdravo. Kosti. Jeste neki vanzemaljac? Ha? Šta je bilo? Možeš problem neki? Šta je bilo? Ha? Šta je bilo? Here we go! Neće ovdje niko ništa da radi, vidim ja. Odo ja home. Ja, da, sad ću morat da se vratim. Osim da nisam daleko. Dobro, ne vezi. Odlično, svejedno nisam htio ni tuda ni idem. Htio sam da planinu, osvijek neću, ne mogu planinu da se penjem. Sada, jedno 300 godina. Ajde, bok te, planine, mrzim, ali znaš kad mrzim planinu, evo ga, može, prošao sam je, sam tako. Ne znam šta da radim stvarno, moram da nađem negde da se udomim, pošto me jako mrzi da hodam ovako i da tražim neka saranja. Ne znam što da radim. Ne znam, neću ovako, ne znam, previše blizu ja mislim. To jest ne da je previše blizu, nego je baš baš blizu. Ali ja sam retardiran zato što ja idem u ovom pravcu. Moram promenim kurs. Ovako podojim. Ovako ćemo idem. Koliko ja telo imam? 30? Ma može. Može da kažem. Op, idemo na planinu. Svi pogledajte, Romeo i Julija na bosanski način. A znam, to sam gledao ovo, pa to jest, dobro nije to toliko staro. Al gledao sam taj klip. Ono, finje, možete vi tu pogledati slobodno. Kaže lik, pogledajte. A to je Tolikuša, čekaj, to je Ivana, jel tako? To je Ivan Gaj. Ivan Gaj. Ako je to žensko, a nije to žensko. Pošto je Ivan gej, mislim gaj, nijem se. Voda! Ooo, kako volim kad nađem okean ili more ili šta god. Mogu lepo da ne trošim svoju hranu dragocenu koju imam 18 tona. I daj, je izašao sa servera. Ma važi i daj boj. Aha, da, ovo je kao... Paži, bajo. Kao ima 4 admina, ma, može. Uđite zvano na server, ono bit će sprdnja. Uuu, kako dobro izgleda ovo ostalo. Ja se izvinjam što kašljem. Mare, nije više afaka. Da kažemo... Ne znam da li da... Sada kad nađem neko ostrvo. Da li da stanem sa putovanjem. Ali evo ga ovdje ostrvo sad. A ne znam, zato što ono nije baš to daleko toliko. Ali opet me jako mrzi da se cimam do nečega dalekog. Ovo mogu da to dobar pesma. Ne! Pa, dobro, znači, ovaj čamac je odlučio, a u stvari nije odlučio zato što ja mrzim ovaj ženski bajom. Znači, čim prođem ovaj ženski bajom... Opa, gdje ćeš? To su ti refleksi. Kao što smo vidjeli i u prošlom snimku. O, dalje! Vrlo dobri refleksi, vrlo. Baš dobri. Znači čim prođem ovaj bajom, eto dajem reč, osim ako ne bude neka močvara. Eto, tu ćemo se nastanimo. To znači ima da istrošimo hrane. Sam tako. O, pa to je to. To je ta muzika. Do duše. Ne znam zašto, ali ja mrzim ovdje nikad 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 nikad
mogu tako da hodam, izgleda mi, znači bolje, bolje u pustinju da, u pustinju da napravim nego ovdje, tako je. Ju, mrzim ovaj bajon. Strašno. Ciro. Ciro, haha. Cirax. Dobro ime, dobro ime, kažem, dobro je. I ovo će izgleda biti još jedan survival koji ću ja početi. Od svih onih koji nisam do sad završio. A nadam se da ćemo ovaj završiti. To jest ne može se baš završiti na multiplayeru. Ali, da kažemo, završiti. Napraviti više od 10 epizoda. Op, neće. I da li je to taj bajon? Opa, jeste. I to planina? Može, ali je to u stvari nije. Ja sam failao, ja sam mislio to novi bajon. A u stvari je isto govno. Ja vidimo. Da vidimo, da vidimo. Upa, dobro, dosta sam prešao. Ali još uvijek nisam prošao ovaj bajom. Ne znam, jel vi volite ovaj snježni bajom? Mene jako nervira. Ne znam zašto, ali baš, baš me nervira. Yakuza. Dobar klan, dobar klan. E, pa da, vidiš, ja bi mogu napraviti fakciju. Op. I? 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 Nije još kraj. O, bože. Bože. O bože, koliko je ovo dugačko. Kon tam proći ću 20.000 blokova i ostaću i dalje nisam bajomu. A oko mene razumeš, onako sve različiti bajomi. Samo ja hodam po ovom. Bravo. Da vidimo. A tamo sam se ponadao. Šta? Rečnik. Ivan Gaji. Ivan Gej. Samo na 5 minuta, pa šta je to? Pa ja mogu 5 minuta ništa. Evo, počinj. Evo, 5 minuta ništa neću pričati. Jel prošlo? Prošlo je, dobre. Evo ga, opa, opa, može. I to moj omiljeni baj. O, ma, ma, mo, mož, može. Me, me, može. Idemo. O, evo, bukvalno, kao da mi je bilo hladno i sad kad sam došao ovdje, ugrejalo me sunce. Sunce moje malo, sunce moje drago. Govanca 007 došao. Blago njemu. I još krava. E sad da vidimo. Ne, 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 ne. A nemoj me sprdati da je to dalje isti bajom. Moguće. Ček, mislim da sam vidio i tri. Ja sam sokokolovo. Neš ti meni pobeći. Stani da vidimo sad. Jo, dobro, ovo je malo bolji bajom, ali ni ovaj ne volim. Ne znam, meni je najbolji dim, da li mi treba još hrane? Neću imati mjesta. Najbolji su mi, bio mi oni livade onako i pored šuma. To obožavam. Ili može i pustinja. Ali ove ne volim. Ne volim hladna mjesta. I smrznem se čim vidim te bajome. Ovce kad vidim isto se smrznem. Zato što su one tople, a ja sam hladan kao led. To nema smisla, ali nema veze. Prasići! Prasići! Op, op, oho, oho, jeste vidjeli to? To sam ja isplanirao sve. Tako lepo da bude, ne znam, neću da ubijem moje prasiće. Dobri su ti prasići.
Matrix. O bog te koliko prasića. Joj, samo da nađem više neki biom da se ne mučim. Ni sebe, ni vas. Pošto tek tad znati šta treba da radim. Ovako mogu samo da hodam i komentarišem neke stvari, ako ne nađem ni našta zanimljivo kao na ovo ovdje pećinu, to jest nije ni pećina nego prozor. E, onda stvarno sam i sam sebi dosadan. Tako da vas razumijem, ako sam dosadan, a ja sam dosadan. Šta je ovo? Neka, neka, nemam ja vremena za to. A ni nešto mi baš cimo. Idemo preko planine, pa šta nam Bog da. Ajde, molim te, pomozi, Bože, da bude neka livada, ili makar samo da ne bude sneg. Hvala, hvala, hvala puno, puno hvala, evo, ljubim ruke. Joj, majko moja. Ne znam zašto ovo kukam, pošto meni baš nije toliko teško, a znam da je vama teško, pa kukam zbog vas. Tako da vi nemojte da kukate, evo ja kukam za vas. Nemojte trošiti svoje glasne žice, pošto ja sve to moram pričati, a pošto nemam šta da pričam. Bajo, bajo. Ukakio sam se. Pa šta će mi, pa šta će mi fly? Nisam ja došao da letim, već da preživim. Šta će mi fly, druže? Čekaj, stvarno mogu da letim? A, u stvari ne mogu. A možda i mogu. Ne znam. A, mislio da me... Šta mogu fly da bi snimio review? Puf! Možeš. Evo, možeš moj. Evo, daj mi moj. Evo, daj mi moj. Aj. E, meni je ruka utrnula. Ja ne mogu više da snijem. Deco, vidimo se za jedno 20 minuta. Šalim se. I još komand. Kako mi je ruka utrnula? Ono, još da bi. Čekaj, stani, spomi mikrofon. Čekaj. Tako, Kako to? Bog te, ne! Daj, ne! Pa ovo nije normalno. Ja na duži biom od ovoga nisam naišao u svom životu. O, pa ja ne mogu ovdje, o, ja ne mogu. Daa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 a
na mene nek... Nemoj, majke! Šta piše? Nije... Ti to dovolj za... Aha. Daj, nemoj me sprdati, ono. Neću da kažem, šta sam htio da kažem, neću da kažem. Naravno, iznervirao sam si, neću sad da kažem. Op. Op, nećeš. Tuc, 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 to je ta muzika, maka nešto mi raspoka. Dobro, ništa, smrni se, smiri se. Samo opušteno. Nije već pola pet. Nije opušteno. Tako. Ne, snimaš već jedno 80 minuta. Šta, opušteno. Ja mislim da ja jednom, pogledat ću sad koliko prelazim ovaj smrtni biom. Ali mogu da se kladim da prelazim jedno 20 minuta. Onako. Znači, strašno. Ovo nigde nema. Gdje on me prati, onaj admin, evo ga admin. Admine, gdje si admine? Woo. Admine, čekaj ako, admine. Gdje je baja?
De, ko je to bio ovaj lo? Čekaj, MSG lo. Možda kasnije. O, hvala ti, druže. Hvala. Hvala. Omge. Da, moram ja kupiti. Ajde, ajde, sam tu. Čekaj, moram jabuki da mu dam. Imam jednu. Ako ne budeš uzeo, mamu ti. Uzeo je, dečko je uzeo. Ne, nije uzeo. Ako nemoj bre da me... Nemoj me sprdati. Kako ćemo da ga zovemo? Nije, ne možemo da ga zovemo još. Zato što... Me još nije uzeo. Ajde, ajde, zavoli, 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 voli, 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 voli. Mamut, ovaj će biti neki dobar konj. A u stvari nije dobar konj. A u stvari nije, ovaj je spor konj. Ali ne ovaj, zajde, recimo da je dobar. Od admina sam ga dobio. Bili, druže moj. Kako je? Hvala. Hvala. Hvala ti. Hvala ti. Daj mi, čekaj, u stvari ovako će MSG. Hello. Daj mi name tag. MSG. Oho, sad ćeš da budeš brz, druže moj. E, sad moramo smisliti kako se zove i Anvil. I opa. On tam ja ću slučajno njega ubiti. A, boli me, nije moj. Mislim, sad jeste. Zvaćeš se. Ne, stani. Zašto sam ja ovaj baja? Zdravo. Ko si ti? Si ti neki vanzemaljac? Ha? Šta je bilo? Imaš problem neki? Šta mi gledaš? Ha? Šta je bilo? Imaš problem? Ha? Ha? Šta je? Imaš problem neki? Te nisam vidio bre! Čekajte ljudi, stanite, moramo da smislimo ime, dođi vamo bro! Dođi vamo! Pa ovo je zakon! Espz... Ne, konj.